nazvao paralelna priča, to je što sam ja nazvao paralelna priča, zadnja, znači, cijelo ovo je Božiće, vrtimo se oko toga što je nazvano paralelna priča, to je da gledamo život Jovana Krstitelja. I realnost Božića jeste da je on okrenut ka Hristu, ka njegovom rođenju. On je centar, on je centralna poruka svega onoga što se desilo na Božić. Mi to prosto ne možemo preskočiti, ne možemo reći i nešto drugo je bitnije od toga. Najbitnije od svega je to da je Hristos došao i rođen na ovaj svet i to smo i pevali večeras. Ali u svemu tome, ono što mi vidimo da tu postoji još neke priče, zato sam ovo i nazvao paralelne priče, jer u priču o Hristovom rođenju upliću se priče drugih ljudi, jer zato je on došao, on je došao zbog drugih, a ne samo zbog sebe. I normalno je da su drugi bili pod njegovim uticajem od samog početka. I ovih dana, ono što smo mi pričali, pričali smo Jovanu Krstitelju, a danas zadnji tekst, i to je, čitamo prvo poglavlje Evanđelja po Luki, od prvog stiha. Jelisaveti ipak dođe vreme da rodi i rodi sina. I čuše njene komšije i rođaci da je Gospod ukazao veliku milost, te se radovao s njom. A osmi dan dođeše da obrežu deti, nazvahu ga Zaharija po imenu njegovog oca. Ali njegova majka progovori i reče, ne, nego će se zvati Jovan. Rekoše, nema nikog u tvojoj rodbini da se tako zove. I namagnuše, nemam pojma šta znači ta reč, to je nova za mene potpuno i nisam pogrešio u pisanju, njegovom ocu da kaže kako bi on želao da se dete zove. I zaiska pločicu za pisanje, pa napisa Jovan je njegovo ime i svi se začudiše. A njegova usta i jezik se odmah otvoriše, pa govoraše slaveći Boga. I strah obuze sve njihove susede, te se u svem brdovitom kraju Judeje govorilo o svemu ome. Pa svi koji su čuli, primiše to u svoje srce, govoreći šta će biti od ovog deteta. I ruka Gospodnja beše s njim. I šta smo videli do sada? Mi smo videli da su Zaharija i Jelisaveta došli u starost, da nisu imali decu. Videli smo, i to sam prvi put govorio, to je bila velika sramota ondašnjoj kulturi, i oni su nosili taj teret. Posebno što je Zaharija bio sveštenik i na neki način stalno se javljao pitanje da li mu nešto nedostaje. I o tome smo govorili prvi put. Onda prošli put smo videli taj čudesan zadatak koji Jovan Krstitelj ima, to dete što se treba roditi na osnovu Božijeg obećanja, jer Bog je obećao Zahari i Elisaveti da će dobiti dete u starosti i da će to dete biti posebno. Videli smo njegov zadatak. A danas vidimo moment rođenja. Vidimo šta se dogodilo kad se Jovan Krstitelj rodio. I primijetili ste, došao je odmah rodbina, kao što i kod nas dođe rodbina, i oni nemaju neke druge obrede kao što je krštenje ili slično, nego imaju obrezanje deteta i prilikom obrezanja se daje ime. I hteli su da daju ime Zaharija, što je bio ime oca. Međutim, Elisaveta to odbija i kaže, ne, zvaće se Jovan. Ali u toj kulturi reč žene puno nije imalo važnosti. Oni odbijaju da posluše, traže oca, da on prosudi onako kako otac kaže, tako će biti u toj kulturi. Međutim, on potvrđuje, on kaže, Jovan će se zvati. I to je čudno za sve njih, jer tako se nešto nije dešavalo. Ono što moramo da shvatimo, da u jevrijskoj kulturi iznad svega je bitno bilo nasleđe. Od početka, od kada su izašli iz obećane zemlje, Bog im je dao zemlju, Bog im je dao određenu oblast gde će da žive i to je trebalo da bude njihovo večno nasleđe. Znači, nasledstvo se mogu pratiti vekovima. Ako poznate malo jevrijsku kulturu, znate da oni mogu da nabroje svoje pretke kroz vekove, jer je to jako bitno. Oni prate od koga su potekli, odakle dolaze. I u toj kulturi takođe nije postojao prezime, kao što realno ni kod nas do pre nekih 150-200 godina nije postojao prezime, nego si nosi ime svoga oca. I onda se bio Zaharija, sin Zaharije iz plemena Judina, ili kako god već to. Tako da, kada Jelisaveta predlaže sasvim drugačije ime, za ove ljude je to šokantno, jer se to ne radi. To se ne radi. To nije nešto što očekuješ da će bilo ko uraditi. Međutim, ono što je činjenica je da je ovo ime dato ovom detetu od Boga. I mi znamo šta znači Jovan, Jovan znači Jahve, to je Gospod i milostiv. Jer to bila i njegova poruka. On je trebao da prinese poruku da je Gospod milostiv. I to je sadržaj manje više onoga što se dogodilo tu. Da ne ulazim previše u to objašnjavanje. U nastavku dalje piše na sledeće.
A Zaharija i njegov otac napuni se Duha Svetog i izgovori proročke reči. Na ga je blagosloven Gospod Bog Izraeljev, što je posetio i iskupio svoj narod i podigao na rok spasenja u domu svoga sluge Davida, kao što je obrekao ili obećao od davnine kroz usta svojih svetih proroka, spasenje od naših neprijatelja, iz ruke svih koji nas mrze, da učini milost našim očevima i da se seti svoga svetog saveza, zakletve kojom se zakleo našem ocu Avramu da će nam dati, da mu služimo bez straha izbavljeni od neprijateljske ruke, u svetosti i pravednosti pred njim u sve naše dane. A ti, dete, zvaćeš se prorok Svevišnjega, jer ćeš žići pred Gospodom da pripremiš njegove puteve, da naučiš njegov narod da je spasenje u oproštenju njegovih grehova milosrdnim srcem našeg Boga, kojim će nas posetiti svetlo sa visine, da zasvetli onima što sede u mraku i u senci smrti, da uputi naše noge na put mira. Znači, šta se desilo? Ako se sećate, prošli put sam govorio o tome, Zaharija nije verovao anđelu. Kada mu je anđel prišao, Zaharija reaguje negativno i anđel Gavrilo mu kaže, ostaćeš nem dok god se dete ne rodi. I tek kada je on ispovedio šta je ime ovog deteta, tog momenta je progovorio i izgovara ove hvalospe. I sada, kad ga čitate, to sve nama izgleda poznato, je tako. Sve to zapisano, to je nešto što mi znamo, ništa tu nema specijalno, pa da kažeš, jao, ovo nikada pre nisam video ili čuo. Ako i malo dolazite ovde u crkvu, ako ste i neko vreme hrišćani, u ovoj poruci, u ovoj pesmi nema ništa novo, osim što je teško da se pročita, kako je meni bilo teško da pročitam. Ali teško je da se pročita zato što Zaharija u ovoj pesmi kombinuje različite stihove iz Svetog pisma. On ne izgovara čisto svoju molitvu, nego uzima stihove iz različitih delova i kombinuje u taj hvalospev koji nama, ono što naglašavam, izgleda toliko normalno, poznato, iskren da budem za mene kao propovednika, izazov je možda, i oprostite mi što to tako kažem, i dosadno. Jer šta tu reći? Je ono što ja propovedam svaki Božić. I šta sad tu da novo da vam kažem? Šta novo da izvučem iz ovoga teksta? To je realnost, jer to je nešto što mi znamo da Bog je reobećao, ispunio, poslao, učinio, to se desilo, on je to uradio da spase i šta je tu novo i posebno? I to je baš ono što mi nekako je progovorio za danas da naglasim. A to je sledeće pitanje. Ali da li su oni to znali? Za nas, Zaharijina molitva nije ništa posebno. Dete koji ide u nedeljnu školu par godina bi mogao da kaže svete reči i da nauči u nedeljnoj školi. Ali pitanje je da li je to za njih bilo tako očigledno. Jel me razumete? Za nas jeste. A da li je za njih bilo kao što je nama tako očigledno? I ono što ću vam predložiti, da nije bilo tako. Zapravo ono što mi znamo u vezi Svetog pisma i onome što je prethodilo Hristovom rođenju jeste da je do tog momenta vladao muk, da je vladala tišina, da se desilo to da je jednostavno Bog ćutao. I to nije ćutao 10 godina, nije ćutao 100 godina, ćutao je 400 godina i nije dao ni jednu proročku reč u tih 400 godina. Pisali su knjige. Pokušali su ljudi da popune tu prazninu. Nastale su neke knjige koje danas nazivaju deuterokanonske, kako god već volite da ih nazovete. Ali svi kažu, ne, to nije onaj original, ona prava priča koju je Bog rekao. Odjednom je Bog zaćutao i zaćutao u jako interesantnom momentu. Kada razmislimo kako je završeno pisanje Svetog pisma, razumećete me šta se dogodilo. Ima nekoliko knjiga koje predstavljaju kraj pisanja. Neke od njih su jako dugo pisane, ali kraj im je bio tu nekih 400 godina pre Hrista. Zašto to naglašam? Zato što jedna od tih knjiga je knjiga o Jovu. Kako kažem, ta knjiga je jako drevna i veliki deo tog teksta je jako drevan, ali taj konačna varijanta koju mi imamo je napisana 400 godina pre Hrista. Znači, pisac je tu završio poruku koju je smatrao da knjiga Jovova treba da sadrži. On je preneo ono što se dogodilo, da bude jasan, ali je tu na neki način uobličeno. I ako mi ne verujete, proverite to. I Jevreji su mislili, to nije neka moja izmišljotina. Jevreji su tako mislili.
E sad, o čemu govori knjiga o Jovu? O čemu govori? Šta je poenta te knjige? Pa ja bih rekao ovako, ostati veran u patnji. Knjiga o Jovu govori o patnji, je li tako? I to je to. Jov gubi sve. I onda kreće priča, zašto mu se to dogodilo? Pa Bog te kaznio. Pa nije me Bog kaznio. Bo jeste kaznio te Bog. Nije me Bog kaznio. Onda Bog kaže, ne, nisam ga kaznio. Onda kreće druga priča o tome zašto se sve to dogodilo, da bi na kraju šta bio odgovor te knjige? Šta bi bio odgovor te knjige? Šta je odgovor? Šta Bog kaže? Zašto mu se to dogodilo? Ko si ti da postavljaš pitanja? Je tako? Bog kaže, pa ja sam sve stvorio. Ja znam najbolje. Ja znam najbolje. I znate šta je završetak knjige? I ja kaže ovako, jedno čovjek ostaje. Boga se boje. Tačka. I sada čovjek koji živi danas, ja, kad čitam tu knjigu, ja pronalazim utehu u toj knjizi. Znate zašto? Zato što je Hristos došao i dopunio tu knjigu. Ali bez Hrista, ljudi, zamislite da Hrist nije došao i da vam neko kaže, znaš zašto patiš, Bog zna, a šta tebe briga, šta tebe to teši u toj priči? Jer me razumete, odgovora nema ako nema Hrista. Ta knjiga je strašna, užasna. Bez Hrista. Sa Hristom predivna. Bez Hrista. Užas i očaj. Ko bi volao da je čita, ja prvi ne bi volao. Postao bi ono, ne znam, depresivan. Ili imate drugu knjigu. Zove se knjiga Nemijina. I znate šta? Ljudi koji se bave vodstvom jako vole ovu knjigu. Jer ova knjiga kreće, wow, Nemija je tako dobar vođa. Izgleda će sve promeniti, sve će on učiniti da bude dobro. I znate šta, većina njih čita prvih 11 poglavlja. Jer Nemija je izuzetno dobar. Ali onda je dolazi 12. poglavlje. Znate šta je u 12. poglavlju? Sve što je Nemija uradio, ljudi su pokvarili. Šta god je uradio, oni su u 12. poglavlju sve pokvarili i Nemija kreće ponovo to da popravlja i pisa staje. I to nije uopšte lepa knjiga o leadershipu, o vodstvu i tako dalje. Nego užasna knjiga koja kaže da je čovjek nepromenjiv. Šta god najbolji vođa od svih vođa može da uradi, čovjek će to pokvariti. To je knjiga Nemijina. Čovjek pokvari ono što najbolji vođa uradi zato što smo grešni. I nije odgovor u najboljem vođi. Nešto da nam drugo treba. Ali mi čitamo ponovo, stavimo oko na očare Isusa i kažemo, wow. Ali bez Isusa? Pa to je katastrofa. Trudio si se i oni su sve zabrljali. Pa šta je to super? Nije ništa super. Ali sa Isusom jeste. I onda imate treću knjigu koja se zove knjiga Propovednikova. I interesantna je ta knjiga. Ona razmišlja u smislu života. I Propovednik je onako zabrljao sve, probao sve. Znači, brljao je sa svim i svačim i nigde nije našao smisao života. Ali onda na kraju kaže šta on pronalazi kada je smisao života. I šta kaže? I znate šta piše na kraju knjige Propovednika? Šta je smisao? Šta? Boj se Boga. Stvarno. To je smisao. Vidite, sa Isusom. I te kako jeste. Ali bez Isusa. Pa šta je smisao tu? Znači, ja treba da živim u strahu od Boga i to je smisao. Pa nije smisao. Razumete, sa Isusom to sve ima smisla. Bez njega nema. I zašto ovo pričam? Zato što želim da zamislite tu situaciju gdje se dešava ovo sa Jovanom Krstiteljom. Bog ćuti. A šta im je pre toga rekao? Šta je smisao patnje? Ja znam, vi ne znate. Slušajte me. Druga stvar jeste šta Bog govori u vezi smisla? Nema smisla. I treća stvar. Bog govori u vezi ono što može promeniti čoveka i zaključak je ne može ništa. Ali sa Isusom sve to može. Ali zamislite da ste Zaharije, zamislite da ste njegove komšije. U čemu oni žive? Da li oni znaju? Ne, ne znaju ništa. Imaju samo tišinu i pitanja. Koliko pitanja? Puno pitanja. Šta Bog hoće? Ne znamo. Šta Bog smera? Ne znamo. Ne znam. Kad Gospod ćuti,
Vlada mučna tišina. To je rekao Čika Stipe u jednoj svojoj propovedi. Ja volim tu njegovu izjavu. Kad Bog ćuti, vlada mučna tišina. I to je to. Oni su u mučnoj tišini. Oni su u mučnoj tišini. I nemaju ništa. I ono što se dešava, rađa se Jovan Krstitelj. I prvi put tišina je prekinuta. Prvi put tišina je prekinuta. Posle 400 godina tišine, odjednom nešto se menja. I ono što mi dalje vidimo u ovom tekstu, jeste da se dešava jedan prelaz iz Starog Zaveta u Novi Zavet. Jer ovo je istina da je Zaharija, otac Jovana Krstitelja, poslednji od proroka Starog Zaveta. Jer kad razmislite ko je Jovan Krstitelj, Jovan Krstitelj je most između Starog i Novog, je tako? On je onaj koji povezuje Stari i Novi. Jednom nogom stoji tamo, drugom stoji ovde. Ali Zaharija je čovek Starog Zaveta. Zaharija stoji u Starom Zavetu i govori, on je poslednji iz Starog Zaveta i govori onome što dolazi. Dolazi do promene, menja se. U zimu dolazi leto, u mrak dolazi svetlost. Menja se sve jer je rođeno dete koje će se roditi. Jer Jovan Krstitelj je znak da će doći onaj sledeći koji će učiniti velika čuda i doneti promenu. I to je priča o Jovanu Krstitelju. A mi sve to znamo. Vama to nije čudno da Jovan prehodi Isusu, Isus se rađa, Isus uradi to što je uradio, on je Mesija i ovo ono. Mi to sve znamo, ali oni ne znaju. Oni ne znaju. Ali znate šta je problem u svemu ovome? Što nekada znanje može biti veći problem nego neznanje. A to je naš problem, to je moj problem. Da to što znam je mnogo veći problem nego da ne znam. I znate šta? Kad se rodio Jovan Krstitelj, kako su ljudi reagovali? O čemu su pričali? Šta će biti od ovog deteta? Šta će se dogoditi? Kako će to sve izgledati? Šta će se, razumete, uzbuđenje, iščekivanje? Otkriva im se istina. A za mene? Pa ja to znam. Ja znam. I nije više uzbudljivo. I nije više interesantno. Kaže ovako u poslovicama, sita duša i med prezire. Sita duša i med prezire. A gladno me je i čemer sladak, poslovice 27.7. Sita duša prezire i med. I nekada je problem kad si sit. Kada znaš, je te onda ta priča da je Isus došao da nas spase. Previše jednostavna da te dotakne. Jer je znaš, koliko je znaš, 10 godina, 20 godina, 25 godina. Toliko puta si slušao božićnu priču. Šta tu više da te uzbudi kad je znaš? Kad je znaš? I pitanje moje današnje propovedi jeste da li sam sit ili gladan? Da li sam sit ili gladan? Kakav sam ja? O čemu govori priča o Spasitelju? Šta tu piše? Šta govori u ovom tekstu? O čemu Jovan svedoči? Šta je to što nas treba da uzbudi na ovom mestu? Pa prva stvar, da Bog ne zaboravlja. Primetite šta kaže Zaharija. Neka je blagosloven Gospod Bog Izraeljev, što je posetio i iskupio svoj narod. Šta kaže? Bog ne zaboravlja. On nije zaboravio. On je tu. Nije prestao to da čini. Dalje, Bog objavljuje svoju volju i nameru i kaže i podigao na rog spasenja u domu svog sluge Davida. I šta je rog spasenja? To je onaj šofar, znate što su duvali da objave praznik. I to kaže, on je objavio i učinio, podigao nam je rog spasenja u domu sluge svog Davida. I Bog ispunjava obećanja. I kao što je obećao davnine kroz usta svoga
kroz usta svojih svetih proroka. Bog ono što kaže, on ispuni. Mi možemo biti sigurni kada on nešto kaže, to će biti tako. Znači, vidimo jedno ispunjenje svega onoga što je Bog zamislio za nas, svega onoga što je doneo za nas, da on ne zaboravlja nas, on nikada nas neće zaboraviti. To što je rekao tamo kada govori za Izrael i za Jerusalim, ako majka i zaboravi svoje dete, ja tebe neću nikada zaboraviti. Neću te zaboraviti. Izraelci vide da se to ispunjava, ali nas treba da oduševi da je Bog mene ne zaboravlja. On je tu za mene. On ispunjava obećanja koje daje kao što je njima ispunio, tako će i nama ispuniti obećanja. Dalje kaže, spasenje od naših neprijatelja iz ruke svih koji nas mrze, da tlačenju ima kraja, da nevolja neće trajati doveka. To je poruka koju dobija Zaharija dok objavljuje šta je uloga i šta će se dogoditi kroz Isusa. Da ima kraja tom tlačenju, da ima kraja toj nevolji. I dalje kaže, da mu služimo bez straha i izbavljeni od neprijateljske ruke, što se nije dogodilo, nego će se tek dogoditi na neki način. I govori o onome što dolazi, da naš život nije vezan samo za ovaj ovdašnji život, nego da ima nešto dublje i smislenije i jače. I dalje govori o oproštenju greha i kaže da naučiš njihov narod, njegov narod, da je spasenje u oproštaju njihovih grehova milosrdnim srcem našeg Boga, koji će nas posetiti svetlosti sa visine. Izbavljenje dolazi, spasenje postoji. Nećeš biti zarobljen i izgubljen u Hristu Isusu. Da zasvetlju onima što sede u mraku i u senci smrti. On je došao da nas izbavi. Želim da primijetite za koga Zaharija govori ovdje da sedi u senci smrti. Za koga kaže? Ko je to? Koga misle? Šta mislite? Šta mislite? Ko me govori? Koga će izbaviti? Ko je taj koji sedi u senci smrti? Mi? Narod? Ko još? Zaharija? I Zaharija sedi u senci smrti. Pa činjenica da svi mi sedimo u senci smrti. Da svi se mi rađamo u senci smrti. Da smo svi mi osuđeni zbog naših greha. I to je Zaharija što kaže. Konačno dolazi onaj koji će nas izbaviti iz osude za naše grehe. Konačno dolazi onaj koji će umreti da mi ne bi umrli. Koji će nam dati nadu večnog života. Dolazi onaj koji će otvoriti put pred nama da mi ne lutamo više. On je onaj koji umire na krstu za nas, da bi otvorio vrata za nas i put za nas. Kaže, da uputi naše noge na put mira. Kaže, dolazi da zasvetli u mom mraku mene izgubljenog, tebe izgubljenog, da vidiš put kojim da ideš. Svima nama. I večeras, u kakvom god da smo stanju došli na ovo mesto. Došli, ne znam ja, ono, savršenog ili došli, ono, pripiti ili kakvi god da smo, Bog je otvorio put za nas, za sve nas, da nas spasi. Ali moraš krenuti tim putem. Moraš krenuti tim putem. Moraš se odlučiti i reći, Bože, ja hoću da idem tim putem. I ovo je pitanje. Da li to meni i šta znači? Ili sam se na to toliko navikao? Ja me razumete što pitam? Da li to meni i šta znači? Ili sam se navikao i mi više me to ne dodiruje? Ne dodiruje me to što više ne moram da sedim u senki smrti? Ne dodiruje me to što znam da će Bog ispuniti obećanje i što je ispunio obećanja tada, da bi ispunio obećanja sada, nego mi treba injekcija, neke posebne poruke, a ovo mi nije dovoljno. I to zna da bude zamka. I dalje. Da li raste? Ili je rast za mene samo uspomena?
I znate šta? Ako me ne uzbuđuje to što je Hristos uradio za mene, činjenica je da više ne rastem. Me razumete? Ako me ne uzbuđuje to osnovno evanđelje, ja sam prestao da rastem. Ljudi misle da je obrnuto. Ljudi misle ovako, pa vidi, ja te stvari znam, prerastao sam ih i sada mi treba nešto više. Neka jača konferencija. To voje da kažu, jača hrana. Treba mi jača hrana. Ali nije tako. Zapravo, što više rasteš, to te priča o Isusu više uzbuđuje. Zapravo, ako te ne uzbuđuje, to je znak da ne rasteš i me razumete. Obrnuto je, moje braće i sestre. Nije istina da kad rasteš, ovo počinje da bude mlijeko. Ne. To počinje da bude samo čvršće i čvršća hrana koju se stalno vraćaš. I to kaže apostol Pavle. Kaže, ja, kaže, braćo, među vama nisam hteo da znam nikoga drugog, osim koga? Hriste kakvoga? Razapetog. Da li Pavle znao teologiju, znao dubine, znao znanje? Da. A šta kaže? Odlučio sam i znam da neću da znam ništa među vama osim Hrista razapetog. Jer to je dubina. I nemojmo da dopustimo da se zavaramo da je nešto dublje od toga. I zato ja volim Božić, volim Uskrs, volim kad obeležavamo te praznike, zato što nas stalno resetuje, zato volim večer Gospodnje, imamo je svaki mjesec dana, da nas resetuje, nas podsjeti. Ne, nije drugo ono što te čini duhovnijim, zrelijim i jačim, nego ono što je Hristos uradio na krstu, to je poenta. Kad tome se vraćamo, na to gledamo, ako to zaboravimo, onda smo sve zaboravili. I sad... Ok. I ono što mi pao sad na pamet, ima jedna crkva, ja ne mislim da je ovo jako radikalno, i ne mislim da to treba da se uradi, ali šta su uradili? Ono stavili su ispred propovedonice veliki krst, tako da zaklanja propovedonicu. I poenta je bila njihove ideje da krst treba da bude u centru, a ne propovednik. Ja stvarno ne mislim da to treba da se uradi, ali me razumete što hoću da kažem. Misao koja stoji za te ideje je jako dobra. Dubina, rast, napredak, zrelost se ogleda u tome koliko te oduševljava ono što je Hrist uradio. A ako to zaboraviš, ne rasteš, nego nazaduješ. Zapravo hraniš sebe zamenama, umjesto da imaš osnovu, a nadodaješ na nju. I to govori i vama i meni. Da nas podsjetim na ovaj Božić. Šta je osnova? Hristus? I to razapet. On je poenta. Nemojmo dopustiti da nam duša bude toliko sita da prezremo met. Da ga ogladnimo. Hajde ustajemo. Hriste Bože, oti što si umro za svakog od nas. Si umro da nama daš život večni. Hvala ti, Gospode, za to tvoje delo. Oti što, Gospode, ti si centar svega. Bez tebe, Gospode, mi smo potpuno izgubljeni. Džaba znanje, džaba teolog, džaba filozof, Gospode. Bez tebe sve je to čist promaše, bez sadržaja, bez smisla, Gospode. Ostajemo samo sa nedovršenom pričom, sa rupom, Gospode. Ali sa tobom, Gospode, sa tobom, Hriste, imamo toliko puno. Ti si onaj koji je naš spasite. Hvala ti što je tako, Gospode. Oduševi nas ponovo tom pričom, Gospode, koja nije jednostavna, nego je suštinska. Ne daj nam da nikada kažemo da je to jednostavna priča, da pomislimo da je to jednostavna priča. To da si ti došao, Bog, na ovu zemlju,
postao jedan od nas, umro radi nas, da nama daš večni život. I da sve što treba... Molim te, Gospod, ja te to molim za mene. Molim te za ovu crkvu. Da ti budeš, Gospode, ispred nas stalno. I da u našoj toj paralelnoj priči, Gospode, ti budeš centralna priča. Molimo te. Što ćemo večeras uraditi, jeste da pružimo svima vama priliku koju ne znate da Isus vaš spasite. Koju ne znate gde idete. Odgovor na pitanje da li trebate da molite ovu molitvu ili ne je jednostavna. Postavit ću vam pitanje. I ako ne znaš da ideš da budeš sa Isusom, treba da moliš. A pitanje je ovo. Ako večeras umreš, što se neće dogoditi? Ali da se dogodi, gde ideš? U nebo ili u pakao? Ako ne znaš da ideš u nebo, večeras to možeš da rešiš. Jednostavno molitvo. Ja sam to uradio pre 26 godina. Jednostavno molitvo. Zavapio sam i zatražio da Isus oprosti moje grehe. I to možeš učiniti i ti večeras. Sve što treba da uradi jeste da kaže Isuse, žao mi je zbog mojih greha, kajem se, ne želim to više u mom životu, molim te, postani moj Bog, moj spasitelj, hvala ti što si umro na krstu za mene i on će te to spasiti. Sada, ovog momenta. I to ćemo uraditi sada. Ja ću vas povesti u molitvi. I moću rečenicu po rečenicu. I vi ako hoćete da Isus postane vaš spasitelj, molite to zajedno sa mnom. Ono što ćemo uraditi, da se ne bi osjetili vi isključeni, jeste da ćemo svi moliti tu molitvu. Znači, svi ćemo moliti na glas zajedno sa mnom, jer ne želimo da iko moli sam, nego ćemo vas podržati tako što ćemo mi izgovarati te reči, čak i ako znamo da nas Isus spasao. Ali ovo je prilika za vas. Ako ne znate da Isus vas spasite, on to može postati večeras. Kakvi god da dođemo. Ja sam postao Božje dete dok sam strahovito želao da pijem i da se drogiram. Tog momenta sam zavapio Bogu i Bog me je spasao. Ne kada sam bio dobar, nego kada sam želao da budem loš, tog momenta sam rekao, Isuse, ti me promeni, ti me spasi. I on je to uradio. Tako da može i vas. Gde god se nalaziš, ajde da to uradimo. Ok? Ajde zatvorimo oči. Zatvaramo oči samo da ne gledamo šta ko radi oko nas, to nije ništa sveto, već isto da ne gledamo na druge. I kogo želi može moliti sa mnom molitvu da se spasi, a svi vas podržavamo da bi se vam bilo lagodnije da molim. Ajde molimo na glas i molim vas crkvo, podržite me. Gospode Isuse Hriste, ja se kajem za moje grehe. Molim te, oprosti mi. Ja ne želim to više da činim. Želim tebe da sledim. Postani moj Bog i moj spasitelj. Hvala ti što mi ti večeras opraštaš grehe. I što postajem dete tvoje. Hvala ti što me oslobađaš. Hvala ti što donosiš novi život u mene. I hvala ti što od večeras ja više neću biti isti. Jesi me ti promenio. Amen.